Deo studenata pilota 44. klase Vojne akademije ratno zrakoplovstvo i protivvazdušne odbrane, koji će uskoro postati potporučnici avijacije, piloti lovci, ovih dana na aerodromu Priština privode kraju dugogodišnje školovanje i obuku za pilote. U toku tog školovanja mi smo promenili 4 tipa aviona. Na klipnim avionima leteli smo na avionu UTVA 75, zatim smo leteli na avionu G2 Galeb N60 u Podgorici, zatim na G4 N62 Super Galeb i ovo je sad trenutno posljednji, nadam se da neće biti posljednji avion, MiG-21 N16 i L-17. Idemo s navim 7.5, brzina sputnje u balансnom slijetanje. Nemojte se plašite ničega da se ustežete, nego normalno sve radite fino plano. Znači nije bitno u zoni da se uredi što više, nego to što uradite, da uradite kvalitetno. Znači jedan komplet ako treba, jedan, ali jedan. Upravo danas, budući vitezovi plavih visina treba da prođu jednu od zadnjih stepenica u školovanju, a to je prvi samostalan let na lovcu presretaču jednosedu MiG-21. Današnji dan za njih je najvažniji, pošto danas jedan deo njih lašira, odnosno prvi put samostalno leti. Sve fizičke pripreme koje se s njima obavljaju se od momenta dolaska, znači na 4. godinu, odnosno ovde. Ovo samo je mala fizička provera, znači osnovnih funkcionalnih karakteristika, pritisak, puls. Uglavnom je porast, međutim to sve prođe čim uđu u avion. Ispitni let studenata pilota služi da nastavnici provere i ocene usvojena letačka znanja, a posebno ovog puta cene se faze prilaženja za sletanje, produžavanje i samo sletanje. Gospodine potpukovniče, bili smo svedoci, prisustvovali smo prvom probnom letu studenata pitomaca Vojne akademije. Vaši utisci posle svega? Napravio sam ispitni let zapravo sa studentom Popovićem, koji on uspešno položio sad oko ocene, ćemo još vidjeti kad saberem sve relevantne činjenice, tako da ja verujem da će biti odlična ocena, i on je uspešno položio ispitni let i će samostalno. U toku leta je li bilo neke sugestije? U toku leta nisam rekao ni jednu reč. Kako je bilo sve? Pa bilo ovaj let kao i svaki drugi let je bio. Malo samo to više se problema baca na držanje normi po ovim elementima vežbe da bi se tu što bolje ocena nagurala. Avion je vrlo karakterističan prema tome što je vrlo brz i mišljenje mora da ide ispred njega. Znači kad bi svaka ranja mislila se trenutno na nju, let ne bi bio baš tako uspešan. Znači mora mnogo brzo da se misli na njemu. Sad si letao sa instruktorom. Za sat i po vremena ili eventualno sutra očekujete prvi samostalni let, dakle nema nikoga pored tebe. Šta će biti? Nije što let kao i svaki drugi, malo će biti, adrenalin će više raditi, međutim nije to prvi samostalni let, ovo je 4. vazduhoplov na kome samostalno letim, tip vazduhoplova i neće nekih većih problema, čak će biti verovatno i bolje nego ostale letovi. Interesuje me pri ulasku u avion, da li postoji taj naglašeni individualizam ili je potrebna saradnja više ljudi? Pa potrebna je saradnja više ljudi zbog toga da bi se letelo, nije samo sesti u avion i letiti. Prvo treba ljudi koji će da
spremi avion, da avion bude tehnički, mislim, da bude spreman, da bi taj let bio bezbedan, a posle svega toga dolazi letenje i uživanje u letenju. A da bi ovi mladići leteli bezbedno i sigurno, prinose ljudi iz Senke, tehničko osoblje i pripadnici vazduhoplovne baze o kojima se obično malo govori. Ova jedinica je konkretno obezbedila takav stepen ispravnosti i dovoljan broj vazduhoplova da je letačka jedinica mogla uspešno da obezbedi školovanje i da uspešno privede kraju školovanje još jedne generacije pilota ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane. Takođe, u ovom sistemu treba istaći i jedinicu za opsluživanje avijacije, koja je takođe u velikim žrtvovanjem i zalaganjem, kao i nepoznavanjem radnog vremena, obezbedila ispravnost zemaljske tehnike da bi se takođe opslužila jedinica avijacije za izvršavanje namenskih zadataka. Uzbuđenje posle ispitnog leta nije se još ni stišalo, a na red je došao trenutak koji svaki naš pilot lovac toliko dugo čeka. Poletiti sam na supersoničnom migu i vinuti se put neba. Treba. Pa nema baš malo. Ništa posle. Jeste čuli od kolega kako je bilo? Jesmo. Šta pričaju? Pa, kao i pre svaki let. Pa uzbuđenja ima, ali nestaće kad bude se krenulo. Treme? Treme malo. Šta očekuješ od prvog samostalnog leta na ovom supersoničnom lovcu? Očekujem da sve bude u redu, da nemam nikakav otkaz. Nadamo se da će biti tako, puno sreće. Hvala. Ništa manje uzbudljivo nije bilo na stajance, među iskusnim pilotima, nastavnicima, koji su nestrpljivo očekivali povratak svojih učenika sa prvog samostalnog leta na nadzvučnom lovcu. Ostaću sećan o ovom letu, ovaj prvi, lepo vreme, ovakav doček televizije, radio sve to. Ostaće do kraja života. Srećno. Hvala, prijetno. Sve je prošlo, da, sve najbolje. Ajde sad. Ovo je moja prva generacija studenta, znači prvi đaci koji ću se uvijek sećati. I mogu reći da sam uzbuđeniji nego kad sam ja prvi put laširao. O kršenju ljudskih prava za vreme vojne uprave. Ruski konstruktor aviona